se vineš u visine do oblaka čak. Čuje srce kako kuca, tik, tik i letak. Gleda ti kao šaren cvet. Let, let, bubamaro, let, let, let. Dole zemlja izgleda ti kao šaren cvet. Let, let, bubamaro, let, let, let. I dok letiš kao perro, vedar, čio i lak. Volite li da idete u školu? Da! E, ja ne volim da idem u školu.
školu zato što me, sam mnogo svirao na času, pa me učiteljica brbinite jedna isterala sa časa. Brbinite, neko ti stvrla, ne artikulite ni ti krene. I onda me ona isterala sa časa i još divno svirao za filharmoniju. I tamo, znate šta su mi rekli na to? Mama, tata, baba, deda, familija i onaj mrav Radovan, onaj najdosvati, onaj plavi, onaj sa tapom, ovako, znači što mi je rekao? Moram da se ozbiljiš, da ideš u školu da naučiš da pišeš, čitaš i računaš. Da naučiš da pišeš, čitam i računam, ali onda neću imati vremena za svoju drugaricu Violetu. Nego, hoćete da čujete moju drugaricu Violetu? Da! Mala Violetica se pokazala na zadatku, a što je ovako divno i lijepo, ovako ništa ne radi, samo ovako blejati, blejati, uživati, fantazirati o lepom vremenu i ništa ne raditi, joj, ja, nego, drugari moji, volite li vi da slušate vicere, a? Da! Slušajte ovako, jedna velika džungla ima ovako jedan put, ovako dva sa dva, i tu jedan mali mrav i jedan veliki slon. I mrav ovako da sada nide sa njim štapom. Slone! Slone! A slon, što je mrove? Jel čuješ kako tu? A što, to vama nije smešno, tako? Jeste! Meni je smešno što vama jeste i nije smešno!
na uvo, nego da se pozdravimo ko ljudi, tako se ljudi pozdravi, daj, druži ruku ko čoveku, pa da se idemo, ne to! Odstupi, nemoj da si tako napadan! Što ti je, čoveče? Pomeri se dva koraka od mene. Ne mogu ja sa tobom da razgovaram. Što? Ti si lenština. Pa što? Ja kad čujem da kaže Radovane prijatelju, nemoj, molim te, pomislit će deca da smo stvarno prijatelji. Ima. Deca, verujte mi na reč. Ja se sa njim nikad ne... Nemojte mu ništa verovati. Radovane, ajde odigramo jedno kolce naše. Ajde, Radovane, da odigramo kolo. Vidi, Radovane, ajde. Ovako.
Enština kava? Da. On nikada nije voleo obaveze, na primjer da se ide u školu. Najgori je! Izbegava da ide u školu, Benji, sa časova i kad ode. Matematika mu nije jača strana, sve tako nas ne poznaje uopšte. Šta još? Neće da sprema svoju sobu. Izbegava da doručkuje, voli da jebe slatkiše. Ne sluša roditelje, da onda nastavim dalje. A ja po ceo dan radim. Zašto? Zato što u životu važno da se radi i radi. Jel' tako? Da. Nego, gde sam ja pošao? Da, ulicu Trešnja. Ulicu Trešnja. Zna li neko gde je ulica Trešnja? Da. Vano, jel? Da. E ništa, da krenem pre nego što počne baš da pljušti, pošto kiša pada, vidim. Vidimo se mi posle i hvala lepo za informaciju. Samo ponovo da ne naletim na onog šašavog stvora. Dobar dan, oprostite. Otkud vi, gospođice Majove? Ja sam deca zaboravio. Ja sam izašao i mame tamo sam zaboravio. Zdravo, Radovane. Dobar dan, Majo. Kako si? Onako, da te pitam nešto. Ulica Trešnja. Ti znaš koliko ja volim Trešnje? Pa da, najviše volim. Najviše volim palačinke sa džemom od Trešnja. Aj, soko i kompot u Trešnje. Baš bi mi dobro prijao. A da, ulica Trešnja, kad smo već kod nje, znaš, ideš putem pravo, prva levo, druga desna. Znači pravo, prva levo, druga desna. Pa šta da i misliš da sam ja kum, jel? Ja volim kompot od Trešnja, no ja volim palačinke za Trešnje, što ja volim svatko od Trešnje. Pa koga to briga ženska glava? Radovane, nemoj tako, što se tako negativan, što si danas ustao na levu nogu, ne daš? Na levu nogu, šta sam ja na glavu? Kakva leva noga? Jao, ona meni da kaže, uzizi ne levu nogu. Znam ja, Radovani, da si ti jako dobar, trebaš malo da odmaraš. Ne može se u životu samo raditi, jel tako, drugare? Ne može se raditi, neko. Pa reći ću ti drugi put, nema veze. Kad budeš imala vremena, svrati na sok. Rado, i na palačinke. Daći ću na palačinke, najviše ovo. Koje palačinke? Ja ću pravi palačinke. Doću pa ih pravi sama. Radovan ljud! Jeste vi nekad tako ljudi? Da! A vaše mame i tate? Da! Nekada, da. Nemaju vremena, umore se, jel tako, pa onda liču. Ja volim da se igram najviše i volim i da pričam, volim da pričam priče, volim da izmišljam priče. Kaže meni moja mama, Majo, ti si najveća pričolica. Ali to sam vam već rekla. Nego... Evo sam i kreta! Meni se... Šššš! Cvrle, sedite! Ne ideš! Šššš! Ovo su ova divna deca iz Radovozgrada! Nemoj da pričaš takve stvari!
A što da ne pričam nekoj stani kad je učiteljica tužibaba? Zvala moja roditelja i zbog sve veća kasa, ne predite ti samo što je... Crno ble! Ble, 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 crno ble! Ja sam odločio da ne idem u školu. Da li sme da se tako priča učiteljici? Ne! Da li je lepo rugati se? Ne! A posebno učiteljici? Ne! Zvrne, sram te bilo! Pogledaj ovu divnu decu. Pogledaj kako se oni lepo ponašaju. Vidiš ti? Divni su! E, ali ovi za razliku od tebe znaju tablicu sabiranja, tablicu oduzimanja, znaju tablicu množenja, znaju uče sve to po nas. Sve znaju. Tako da sad ćeš ti zajedno sa njima da ponoviš gradivo. Sačekaj, Maja, sačekaj, sačekaj. Ne mogu! Zato što moramo da se zagrejemo prvo fizički, tako da moramo da odigramo jedan ples. Zato što moramo da počnemo od fizičkog. Razumeš, znači ritmička gimnastika i ples. To je nastavna jedinica. To, ajde da plesemo, da? No dobro, mislim, možemo da se zagrejemo, jedino ako dobijemo jedan veliki aplauz. Molim se, veliki aplauz. Ajmo. Muzika! Woohoo! Otišla je! Otišla je! Obudila! Obudila! Znači, pobjegla! Da, nije!
nije zašlo, što znači da će sad doć, a ja nemam ni ručak, nemam ni večeru, lepo, lepo. Kad sam ovog cvrleta sreo, sve je krenulo naopako. Je li neko možda za malo pirinča? Da! Ali nema više ništa da dodam. Nisam pripremio, nisam kupio. Ja sam računao, ja ću da dođem rano kući, pa ću lepo da odem u nabavku, pa ću da spremim na te nane, pa jedan kao čovjek, kao ovako. Jao, teško meni. Jao, baš sam neki bacuz. Jao, koji je danas dan? Petak. Polako, polako, četvrtak ili petak. Imam čas nemačkog što ja taj nemački ne volim. Uopšte ga ne volim. Trebao sam da upišem kurs ruskog, a ne nemačkog. Nemački. Ne idem, ne leži. Nisam ja nemač. Ali moram. Bubis de du. Bubis de. Bubis de. Išto ga ne li? Lepše malo ženska bolja. Bubis de. Pa lako, pa nisam nemač. Ich bin in Berlin. Ich bin in Berlin. Wo bist du? Wo bist du? Ich bin in Berlin. Ja, komm hier. Pred mojim vratima, jel? Da! Pa,
zvali Palako Gute Bo... Gute Bo... Jel ti znaš šta je Gute Bo Gute? Pa mnogo sam oželio, ali se vratila boja i baš sam ovaj sad bolje mnogo. Vidim. Vidim. Znači da je sva ovo bila prevara, kad si rekao? Nije bila prevara. Nije bila prevara, ali znaš što sam čuo, znaš što me privuklo kod tebe najinteresantnije, što tu učiš nemački? Ja mogu tebi da pomoći? Ja ne volim nemački, ne volim ni nemački, ne volim nemački, ne volim stani, ali stani, aj, ne pominji mi, ne! Ja, ali, ich bin Polyglot und ich spreche Deutsch, verstehst du? Znači da te izbacim iz kuće? Aber ich lerne Deutsch, du! U prevodu učit ćete nemački ja. Ja ne želim, ja ću da učim rusku. Dobro, pa ću ja. Ima nešto se pojede? Ja divan ti je, pirinak! Sad čekaj malo! Polako ćeš da jedeš, lepo da švaćeš to tvoje. Polako da gutaš i da slušaš šta ti pričaš. Polako će ti, lepštino jedna. Priča se po selu da bežiš iz škole, da si najgore u školi, matematiku ne znaš, sva ni se deca smeju. Od sutra ćeš ti lepo da dolaziš i ja ću da vežbam sa tobom matematiku, jel jasno? A poleća dolaziš da mi pomažeš u bašti. Važi, Radmane, ali! Nema ali! Moraš, par dva puta nedeljno. Da ideš na ples ili na pevanje, znaš? Da ti sam čovjek koji moraš da se opustiš, čoveče! Pa lako, nemoj da me nerviraš! Ali nerviram te, čoveče! Sali tu! Razumem, ali ti moraš da se opustiš, čoveče, Bože! Ti si mnogo rapid i onda ja tebe dopustim, recimo... Hoćeš ti sada, ja uzmem, šta? Ponovo da tu znači! A nemoj čekaj, stani, čoveče! Nije sve u životu samo raditi! Ja hoću da ti pomognem i da se promenim, a moraš i ti malo da se promeniš i malo da se opustiš u životu. Razumeš? Ju neko zvoni, ko je sad, majko mila moja, da nije... Nikome ne očekujem, samo malo sam. Joj. Ko je? I ja da se ja sakrijem. Ko je? Maja. Sakrijem. Maja. Majo, ti si ti? Majo. Radovane, ja sam. E, Majo, uđi. Izvini, Radovane, što upadam ovako nenajavljeno? Nema bez vedra, nisi videla polako! Si mi mi dala drugu iglu? Ne, nisam, nego... Crvene stav! Ne, ne, ne! Celo selo da traži, njega nigde ne! Tu je, tu je, ne! Roditelji se zabrinuli samo... Tu je, kažem, ne! Kako misliš tu? Evo me, Majo! Kijao je kašlja, ostavio 1001 virus u mojoj kući! Moram ti da mi je ovdje, da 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 je ovdje. Važno je da je crnule tu. Pa! Pa ne koju! Samo da znaš, da više s tobom radim. Raditi matematiku neću. E, pa dobro, nemoj da radiš matematiku, ali evo ovako, ja i Mrav Radovan smo se nešto dogovorili. Šta smo se dogovorili? Da ću ja kod Mrava Radovana dolaziti, ko ću da ti dati sa množenja, učenja, sabiranja i oduzimanja i ovaj, na proleće ću da dođem uz uzor k njemu da pomognem u bašti i u polju. Da radim, da radim! A radovim se za to vreme da se opusti, pošto je mnogo malo napeto, će da dođe kod mene u drugu školu, da igramo malo plis i malo da treba. Neće Radova da pleće! Dobro, ovo mi šta ti je sačno? Dobro, samo malo tiše. Je li to istina? Da! Jesu se stvarno tako dogovorili? Da! E, kad smo već kod toga, Radovane, crvle, meni moja mama kaže da u svemu treba biti umeren. Jeste! Ja sam umeren! Ne valja u životu samo raditi, mora malo da se i opustiš, da uživaš u životu. A ti crvle, ne može se u životu samo... Uživati, igrati, svirati i pevati. Mora da si idu u školu. Mora nastavnici da se poštuju. Nastavnici svi. Je li bilo lepo ono ruganje? Da ponovimo. Ne. Naravno da ne. Cvrle, ozbilji se. Hoću, evo, ozbilji se. Tako kad, da ide kući. Idi kući, pričaj sa roditeljima. Hoću da pričam sa roditeljima, a sada da mi pustimo malo muzike, da svi zaigramo za kraj, jer ovaj datum treba poraslaviti. Nije loše. Da, Radovan, da se opusti. Jel mi,